Zorana, dobrodošla na portal telegraf.rs. Kako se osjećaš? Hvala. Da ti prija sa ova medijska pažnja, sad da te svi gledaju, da te... Nemaš trema od kamera? Hvala, bolje vas našla pred svega, pa navikavam se polako. Još tokom takmičenja je bilo toga, ali sad je ono, baš počelo, uozbiljilo se, tako da navikavam se polako. A dosta tvojih kolega kaže da je drugačije kad izađeš i pevaš i radiš ono što voliš i što najbolje znaš, a da opet kad treba da pričaš o sebi i da to baš i nije prijatno. Jel se i ti još uvijek plašiš šta će možda novinari da te pitaju, jel možda želiš da o nekim stvarima ne pričaš? Kakav je tvoj stav sad u odnosu sa medijima? Pa naravno, svako od nas prvo želi da sačuva neku svoju privatnost i ne treba sve iznositi u javnost, ali tu ste vi da postavljate pitanje, tu smo mi da otkrijemo koliko želimo. Jel smatraš da za sada ljudi dovoljno znaju ko je Zorana? Ti si Pinkova zvezda, finalista, možda nema još ni 3 meseca kako je završena cijela ta priča. Mm-hmm. Kakav je sad tvoj osjećaj? Možeš da kažeš za sebi da sam zvezda ili... Pa ne želim da kažem da sam zvezda, što bi Dragan Mirković rekao, tokom takmičenja zvezde su na nebu, mi smo na zemlji, ali mogu da kažem da me dosta ljudi prepoznaje i gde god da odem u bilo koji kraj, barem ne znam koliko procenata ljudi zna ko sam ja i dosta njih me zna prvenstveno iz takmičenja. A kaže mi, ko ti je omiljeni član žirija bio? Evo, pomenula si Draganu, jel ste imali vremena tokom snimanja da izgradite neki dublji odnos sa nekim i možda da se čujete čiji savjet je negdje najviše značio, a koga si se plašila? Pa ovako, nikoga se zaista nisam plašila tokom takmičenja jer svi su stvarno uvek, ja sam bila uvek ono vrcava i svi su znali da sam ja uvek očekivali od mene tu neku energiju i od svakoga sam otprilike dobijala iste komentare. Najdrža tokom takmičenja mi je bila Dragana Mirković jer me nekako ona najviše hvalila. To je naravno i Dara Boamara, Zoricima, svi stvarno. Maja Nikolić mi isto dosta podržavala, svi. A kada uporediš sad karijeru Dragane Mirković i Dara Boamare, čim stopama bi ti volila da kreneš? Pa pazi, obje karijere su na zavidnom nivou, tako da ono, sve ima svoje vreme, ja mislim. Dragana Mirković svoje, a Dara Boamara svoje. Sve to drugačije, ne može da se uporedi, po meni. Ti si odrasla u Obrenovcu i što možda nam kažeš, imaš i 3 sestre i 2 brata, kako je izgledalo vaše detinjstvo? Po čemu ćeš da pamtiš to detinjstvo i odrastanje u Obrenovcu? Pa, s obzirom da nas ima 5, uvek je bilo zabavno, znači svaki sat, svaki minut je naravno uvek bio ispunjen glupostima, nestašlucima i slično. Pa ne znam, ima dosta stvari po kojim pamtila svoje detinjstvo, pre svega po detinjstvu, što mnoga deca danas nemaju. Mi smo, naša generacija je uspela nešto da dokači, tako da mislim da sam stvarno bila pravo dete, jer sam još uvijek dete. Ti si završila tamo i osnovnu školu i srednju, jel si imala želju nekad da se odseliš, da dođeš u Beograd? Možda i tada kao tinejdžerka razmišljala da želiš da se baviš pevanjem, Dobrinovac možda ne može da ti pruži ono što može Beograd? Pa ne, ja sam počela da radim sa svojih 18 godina i nikad mi nije privlačilo to, mada sad u posljednje vreme naravno da razmišljam da se preselim jer mi sve zavisi, sve mi kreće iz Beograda i posao i tako da ću verovatno se preseliti, ali najviše volim Obrenovac. Kako je tvoja porodica reagovala kada si ti prvi put uzela mikrofon? S koliko je to godina bilo? Pa, prvi put sam uzela mikrofon, ja mislim, u 3. razredu osnovne škole, kada smo i moj brat zajedno otišli na neko takmičenje. Pevala sam Bilju Krstić, Puče puška. I mislim da me brat tad pobedio, da je on uzeo prvo mesto, ali da tako je sve krenulo. I onda ta takmičenje, onda kad sam shvatila da stvarno tim želim da se bavim, svi su naravno bili uz mene. Prva svirka je bila ono, pobegla sam na tu prvu svirku, niko nije znao, sa drugaricom i društvom. I onda je sve krenulo malo ozbiljnije, pozvao me jedan bend, hoću, to je to. Mama je kao, si sigurna, znaš li u što ulaziš, znam, to želim i to je to. Rekla si da nemaš dečka, a kaži mi koja ti je najduža veza koju si imala? Ili možda kažeš da sad da si bila mnogo zaljubljena, evo i drugarice se smeju. Ja stvarno ne bi da pričam o tom, pa najduže veze, ajde mogu kažem godinu i po dana, to je trajalo mnogo, mnogo duže nego što. A kako si kad se zaljubiš, što se smeškaš? Pa,
mnogo sam, ne znam, mnogo sam drugačija, mnogo ono, mnogo se dajem. Previše se dajem možda. A kakvi te muškarci privlače, kakav ti je tip muškaraca? Crn, plav, visok? Pa ne znam, nikad nisam imala to nešto određeno. Nikad, jedan bi je crn, zaljubila sam se danas u crnog sa zelenim očima, danas u plavog sa plavim, ne znam. Da li se doniš se zaljubi 5 puta u toku dana ili ti treba... Po posljednje vreme jesam, mogu to da ti kažem. U posljednje vreme jesam neko ko se zaljubljuje više puta, evo, one me non stop smaraju kao sestra pre neko večer kao Zorana mi je skoro ispričala sve svoje ljubavne priče. A ko bi bio idealan tvoj partner, da kažemo, od glumaca ili možda pevača s javne scene? Ko je, po tvojom mišljenju, najbolji frajer? Najbolji frajer? Ja... Nikad nisam razmišljala o tome. Si imala idole kao... Pa možda kao u poslednje vreme si kao Vuk Kostić, hajde Vuk Kostić. Nekako, možda nije neki frajer, on je muškarac. Eto, to je to. Da bude muško, pre svega, ništa drugo. Do sada nisi imala ni jedan ružan natpis u medijima? Pa nisam ovaj... A kako bi reagovala? Jel čitaš uopšte, na primjer, evo da se sad držimo tvog možda društvenih profila, Instagrama, YouTube kanala, jel te dotiču takve priče i... Pa, naravno da pročitam svaki tekst koji se tiče mene. Možda samo sam jednom došla u tu neku, ne mogu kažem, neprijatnu situaciju, jer mene to nije pogodilo, jer znam ko sam i šta sam, da su me nazivali starletom. Starletom iz Obrenovca, prvo, ne posjedujem ni jedan epitet, drugo, zna se šta su starlete, ne bi dolazim u dublju priču, ali ja sam tu naravno dala svoju izjavu. Dosta se spekuliš da li su moja usta prava, već si uspela da ugradiš silikone i slično, ali nisam imala neke, inače komentare one na fejsu ispod tih objava ne čitam nikada, ne dotičem me nikada. Usta su ti prave, ali si radila nešto, skorigovala ništa, sve je majka priroda. Sve je majka priroda. Da demontujemo. A kaži mi, spekuliša se da ćeš ući jedan reality i znamo da u svakom realityju su starlete glavne zvezde. Kakav odnos bi imala ti sa njima i generalno? Ne znam, meni pre svega nije bitno šta je neko, nego kakav je on lik, osoba, da li sa njim možeš da pričaš pre svega i to je to. Mislim da... u takvom nekim, kada bi ušla u reality, ne bi imala problem da li je to starleta, pevačica ili je to glumac, ako mogu ja sa nekim da pričam, nema veze ko je on i šta je. Kad je neko u reality 24 sata pod kamerama, da li možda si rekla sebi ovo nećeš nikada uraditi ili ovo držat ću se ove taktike ili ulaziš onako otvoreni karata, spremna na sve? Pa mislim da ne bi imala nikakvu taktiku, bila bi ono što jesam, pre svega. Šta, pa naravno da neke stvari ne bi uradila pred kamerama, kao... Ne znam nešto, ne bi se skinula gola, ne bi imala seks pred kamerama ili tako nešto što je... Mislim, po meni normalno razmišljanje jedne devojke. Sad sve do čoveka. A ako se zaljubiš u realitu, misliš da je moguće ljubav sigurno. U realitu? To nisu, kako da kažem, to nije taj sloj ljudi koji mene privlače. A jel možda se svađaš kad te neko napadne, kad neko govori neistinu o tebi ili te vređa, da li si od onih da se povučeš i ćutiš i u privatnom životu ili znaš te kako da odgovoriš? Da se nikada ne ćutim, nikada prva ne diram nikoga, ali ako me pipneš, pazi. Spekuliša se da ćeš biti u istom realitiju sa Macom Diskrecijom. Sorajom. Jel se znate možda već, kako je tvoje mišljenje o njima? Ne poznam nijednu drugu devojku. Šta da kažem, lepe devojke, ne znam šta bih rekla sad, kakve su osobe, ako se upoznamo vidjet ćemo. A koga bi možda volela da vidiš sa javne scene, da kažeš da ti je možda idol ili da si već upoznala nekog od kolega i da se super slažete? Ko bi ti možda bio najveća podrška? Ko bi mi bio najveća podrška? Pa verovatno da će mi, mislim ono, voljela bi kada bih ja ušla u neki reality da uđe tipa Andrijana koja je bila sa mnom tokom takmičenja ili Sara. A od starijih kolega? Od starijih? Ja ne znam, ne znam što. I priča se da će ući bivši muž, to je pokojna pevačica Jelena Marjanović. Kako je tvoje mišljenje o svemu tome i njegovom učešću? Jel se osjećaš bezbedno? Ja kada sam to pročitala, kada je to moja majka pročitala, ono bilo je kao, ako ulaziš, ja, Bože, znaš. Mada verujem da je to
takođe isto jedan normalan čovjek gde je to sve napumpano, kao što vi novinari to znate, ovaj, tako da uopšte se ne osjećam nebezbedno. Znači ti se ne osjećaš ugroženo ni od starleta, ni od... Ne, zašto bih, zašto bih? Znači inače uvek sam uverena tako u uvek, životu. Uvek. Jesi imala do sada neku nepristojnu ponudu? Mislim, došla se na estradi već... Pa, naravno, to, kad si lep, zgodan i mlad, toga ima i van toga. Ovaj, sigurno da je bilo dosta poruka sumnjivog sadržaja. Ali znaš, sama da se obrniš i sama da odgovoriš, naravno. I imaš možda nekog... Ne, naravno, sve samo. Stvarno? Stvarno, ako mi nešto ono baš zakoči mama, sestra, drugarica. Misliš možda ali, uglavnom, da se muškarci plaše tebe? Mislim da da. Mislim da da i da je to problem u posljednje vreme, kažem, Anđeli, izašla sam skoro, niko mi prišao nije. Ona kaže, sestra baš i zet su bili sa mnom, kaže, mene niko ne prilazi, kaže, to je zato što, zbog tvog stava. I onda se poplašim nekad, samo sebe. Hoćeš da menjaš stav ili misliš da će dovoljno da hrabar muškarac da ti priđe? Pa, potreban mi je hrabar muškarac. Ali si ljubomorno u vezi, šta bi se desilo, da se desilo možda nekad da ti drugarica preotme dečka ili da se dečko prevario? Ne, ja i moja drugarica, totalno nemamo isti ukus, tako da to nikada nije bio problem. Ljubomorna sam, ja sam, prvo sam lav u horoskopu i stvarno sam lav i u životu, tako da što je moje, to je samo moje. Jesi se potukla nekad? Da. Sa kim? Sa... A, te ne mogu pričati. Sa ženom. Pa zbog čega priča nam, saznat ćemo, bolje ti da nam kažeš šta je bilo. Ne morate sve da saznate, sad ćeš polako. Je li to bilo skoro nešto ili? Nije, nije. Ali zbog ljubavi bilo? Zbog ljubavi. Sve zbog ljubavi. Ko je gore prošao, muškarac ili žena? Oni.